sa stepenice kreću duž celog ili samo... Ne, ovo su samo tri stepenika, ja mislim. E sad ćemo onda, znači, morati da idemo u rikverc. Možemo ovako da prođemo ili da idemo u rikverc. Ipak u rikverc, jer tu nema snega i nema blata, inače bi se... Da, možemo. Ovi točkovi... Znaš kako? Kako? Sad, kad spustaš... Dobro. Ovaj... Ili ovako, pažljivo samo? Da, ali nastavljaš da držiš kolica u vis. Da. Zbog ova dva prednja. Dok se ne spusti. E, dobro, važi, shvatio se. Nije preteško? Nije, može. Okej. Mogla bi ovdje na sve da se... uredi. Ja mislim da bi moglo. I u perspektivi razmišljamo da svakako se proširimo nekako simbolički na ovaj ceo prostor parka. Jer izazovanje ne samo za skulpture, nego baš to što kažeš, za neke drugačije vidove umetnosti, za neke performanse, za neke akcije.